Svako putovanje u inostranstvo u jeku pandemije COVID-19, pa čak i ono uslovljeno neophodnim lečenjem, uključuje rizik od zaraze koronavirusom i dodatne troškove. To pokazuje i primer Marije Stojanović iz Užica, koja je otputovala u Tursku zbog lečenja od poznate bolesti, ali joj je već po sletanju na aerodromu utvrđeno prisustvo virusa korona. Pri samom sletanju urađeno mi je test i gde sam ja posle bila krajnje iznenađena i malo šokirana, jer je moj test jedino bio pozitivan. Pošto se nalazite u drugoj zemlji, nema drugog izbora, nego su me odmah hospitalizovali u bolnicu. Troškovi lečenja u inostranstvu su jako, jako, jako veliki, ali moje troškove je inače snosilo Dunav osiguranje. Kompanija Dunav osiguranje po listu putnih osiguranja sa pokrićem za COVID-19 za putovanje u evropske zemlje, Rusiju, Tursku i Ujedinjene Arapske Emirate proširuje na ceo svet. Od 1. oktobra smo uveli COVID pokriće uz polisu putničkog zdravstvenog osiguranja za ceo svet. Kompanija Dunav svakako savjetuje našim građanima da ne putuju u zemlje u kojima je visoka stopa pandemije, ali sa druge strane, ukoliko taj put ne mogu da izbegnu, da kod nas mogu dobiti polisu putničkog zdravstvenog osiguranja koja pokriva i ovaj rizik COVID-19. Polise se mogu kupiti na svim prodajnim mestima kompanije Dunav osiguranje, a takođe se mogu kupiti preko web shopa, preko našeg sajta online prodaja, gde smo obezbedili 15% popusta na sve polise putničkog zdravstvenog osiguranja koje uključuju i COVID-19. Ukoliko se desi osigurani slučaj, suma osiguranja je do 35.000 eura, dakle ne postoji nikakav limit kada se radi o COVID-19 u odnosu na bilo koju drugu nezgodu ili bolest koja vam se može desiti u inostranstvu, a cijena polise je recimo za 7 dana boravka oko 1.200 dinara. Polisa je bez vremenskog ograničenja za povratak. U slučaju da putnik u inostranstvu posumnja na simptome koronavirusa, potrebno je da okrene broj kontakt centra odštampan na polisi. Tim putem zakazuju se pregledi u najbližim zdravstvenim ustanovama bilo gde na svetu.